Nisi zakoči. Gdje ćeš kovertu što je napisala za moj? Ova je Tihina zadovoljna i sretna, jel da? Pa je, da. Ajde. Da. A je bilo šta i ne bi bilo. Šta ne bi bila, šta je fale, baš ja kažem isto. A nije loša izgleda ženica. Mm. Evo ti još jedna kravica. Ček, ček, ček. Za jednu po jednu. Tako. Čekaj da nađemo onu crvenu. Jebote. Kod gume uvijek, neka je sve jedno te isto, ali uvijek je sam i bio.